Učestvovalo je oko 170 igrača iz 30-ak zemalja, među njima i 20 velemajstora i za mene je ovo neki početak sezone i sve u svemu nije bilo je solidno. Konkurencija je bila izuzetno jaka, ti si uspio da osvojiš drugo mesto, igralo se 9 kola, ti si, ako sam ja dobro zapamtio, osvojio 7,5 poena, samo pola poena manje od pobednika, pa nekoliko reči o samom takmičenju, konkurenciji i o partijama koje si igrao. Pa u neku ruku jedna od ključnih partija je bila u četvrtom kolu protiv pobednika turnira i nisam želeo da remiziram, on mi je nudio remi dva puta i malo sam precenio svoju situaciju i rizikovao i na kraju sam prevideo neki udar i izgubio partiju. Nakon toga sam pokušao da se povratim i sa nekoliko pobjeda sam dospeo da dođem u vrh, ali nisam uspeo da ugrozim prvo mjesto. Ovo je samo jedna usputna stanica u onim obavezama koje te očekuju u narednom periodu. Šta je to prvo što sledi? Pa neki prvi sledeći turnir je Aeroflotov Open u Moskvi. Izuzetno jak turnir za koji se spremam već duže vremena i nadam se da ću dobro proći, a posle toga slede dva turnira u Emiratima.